I šta se dalo znači? Vakum, znači vakum, to je terapija vakum. Znači sve iz rane evakuiš. Samo sam mislila, ovo je znači taj kanistrčić u koji se izvlači sva sekrecija iz rane. Putem vakuma, znači on izvlači sve što je iz rane. Tu sam ja s njim poslala dok se završim ovo, posle se dogovorim. Može. Jel se vi bolje osjećate posle ovog? To je najvažnije. Koliko vremena ovo radi? Koliko radi? 10 dana. Ne, ali mislim u slučaju kod gospodina. Pa premenja se na 2 do 3 dana, na 3 dana terapije. Znači, danas treba novo da se uključuje.